Dragi prijatelji, poštovani predstavnici medija, još jednom dobar dan. Kao što smo rekli, do kraja prelaznog roka radimo. Evo, doveli smo Ognjena. Mi ga pratimo već godinu dana. Za tih godinu dana u Jagodini je igrao dobro, dao golove, ušao u mladu reprezentaciju. U dogovoru sa rukovodstvom kluba i sa trenerom Jankovićem smo brzo odradili ovo što smo sa Ognjenom pričali. Drago nam je da je ovde. Nadamo se da će igrati dobro, da će davati golove i da će nas poradovati na tim utakmicama gde bude golova. Jeste, sve sam odradio. Ne znam šta drugo da kažem, sem da sam presrećan, što se kaže, da mi se ostvario neki dečački san, jer svi koji me malo bolje poznaju znaju da je Crvena zvezda klub koji ja volim i za koji navijam. Sad, na meni je da se svojim radom na treninzima izborim za mesto u timu i nadam se da će se Zvezdi odužiti svojim dobrim igrama i golovima. Samo se zamenite. Čestam, dobrodošao. Pa ja stvarno ne znam s kim je Jagodina sve stupila u kontakt. Od početka moja želja je bila Crvena zvezda i to mi se sad i ostvarilo. Pa ja sam vam već rekao da sve ponude koje su bile su upućene klubu, tako da mene niko nije kontaktirao ni za Partizan, ni za Norvešku. Znao sam od samog početka za Crvenu zvezdu, kažem, drago mi je što sam i to završio. A što se tiče novog kluba i saigrača, pa sigurno da će mi biti mnogo lakše, da to što poznajem većinu igrača, što poznajem selektora, imao sam priliku s njim da radim, tako da nadam se da će me prihvatiti u najboljem redu, što se kaže. Pa broj koji sam ja hteo bio trenutno je zauzet, ali 91 zato što sam rođen te godine i naravno zato što je te godine Zvezda postala evropski svetski šampion. To sigurno, i svi igrači koji dođu do kraja prelaznog roka imaju pravo da igraju u Evropi ako prođemo, daj Bože. A što tiče prvenstva, on može da igra protiv Radničkog već u nedelju. Pa ja sam rekao da vi svi novinari sve znate najbolje, bolje nego mi. Što se tiče igrača, ima još 3 dana do kraja prelaznog roka. Imali smo ovih dana razgovore sa trenerom. On je izrazio svoje želje. Mi ćemo probati da to ispunimo što je on hteo. A konkretno što se tiče Milijaša, razgovori traju već duže vremena. Ovih dana, znači sutra, prekosutra, 31. će znati stav kluba konačan kakav je, tako da njegova želja je da dođe. Do sada u svojoj karijeri samo na toj poziciji sam igrao. Tako da, ali šef šta god bude tražio od mene, sa zadovoljstvom ću to da ispunim. Pa ja se nadam najboljem, idemo tamo da se nadigravamo sa njima, ima još 90 minuta i ja verujem da Crvena zvezda može da prođe brdo. Pa naravno da sam imao, volao sam da gledam te kasete, ja kad sam bio mali, Miroje Pančevi, ne znam, njega sam volao baš dosta puta da gledam, ali imaju skorije vreme Pantelić, Žigić, tako da ima ih dosta. Samo dođi ovamo da te snimite.